Nakon osvojene dve titule prvaka na prvenstvu Vojvodine za juniorke u gađanju malokalibarskom puškom, Marija Kolarević, članica streljačkog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove, ovog vikenda odlazi u Novi Sad na prvenstvo Srbije, a sljedeće nedelje je Grand Prix Novog Sada i zato vredno vežba, što nimalo nije lako. Veoma je naporno, te puške su dosta teške, vazdušna do 5,5 kg, MK do 6,5 kg, ali nekako sam se navikla kada sam u stavu da mi to ne bude toliko teško to određeno vreme dok ne završim meč. Najteža disciplina je upravo taj trostav, ali na to sam se navikla i mislim da tu imam i najveće uspehe. I Stefan Aleksandrovski, koji je osvojio drugo i treće mesto na prvenstvu u Vojvodine, sprema se za nova takmičenja. Za sad me još očekuje prvenstvo države sledeći vikend. Posle prvenstva države za seniore imam Grand Prix Novog Sada i takmičenje u novoj disciplini u streljaštvu. Trenutno se zove Target Sprint. Pre mjesec dana sam bio na svjetskom kupu u Minhenu. To je neko novo iskustvo za mene i baš mi se sviđa ta disciplina i ostaću u njoj, takmičit ću se i u toj disciplini pored vazdušne malokalibarske puške. Pa ako Bog da nešto i tu uradim, jer je jako, jako zanimljiva disciplina, mnogo takmičara je bilo, čak i momci iz Egipta koji su pobedili, oni su čak iz Egipta došli u Minhen da se takmiče, sastoji se iz dva dela, iz trčanja i pucanja. Trči se 1200 metara, posle svaki 400 metara se puca. Ima navijanje, nema opreme, u šorcu i majici se trči, u patikama za trčanje, u tome se i puca. Svako ima svoje želje i očekivanja. Cilj mi je da ja pobedim sebe i možda doborim neki svoj rekord ili tako nešto, a sad će zavisiti od konkurencije da li ću osvojiti neku medalju. Pa oborila sam posljednji rekord u ležećem, sada na prvenstvu Srbije. Malo mi je falilo da to bude i u trostavu, tako da bih možda volila taj rezultat da dovedem na neki veći nivo. Ja bih volio da bar na prvenstvu države postignem neki dobar rezultat, da ja budem zadovoljan sa sobom i sa tim rezultatom. Jako je teško pucati, pogotovo što su temperature preko 40. Naša oprema je jako teška, puške su isto jako teške. Kad je napolju plus 40, u opremi je 60. Kad je minus, nama je još gore. Uslovi su jako teški za pucanje, pa snaći ćemo se nekako. Sezona traje još dve nedelje, tako da, kako kaže Marija, većinu raspusta se takmiči, dok će u drugoj polovini početi sa pripremama za sljedeću sezonu. Stefan će deo leta da provede u Kladovu na pripremama kao trener, a oboje mladih strelaca se slažu u tome da se sve može stići ako postoji volja, tako da oni imaju vremena i za izlaske i druženje sa prijateljima.